biti isti, biti poseban, biti slobodan, biti samo svoj, isti, poseban, slobodan. Ajde, biti... više s tim pesama, Slobodanu, nije mi dosta 90-te na ovamo, što ste pevali. Da, pa neka peva mladić kad voli, neka peva o Slobodanu. Jer znaš možda, Bočkić, ono, ko su ti noć? Kroz to polu prođe. Sećaš se? Nije. Ti si bio mali. Ti se ne sećaš. Nije ovo Slobodanu, mislim. Odlično. A znam ja šta ti pevaš. Pa šta fali? Neka peva. Slušaj ovo. Uroš Nejaki. Bože da se prekrstim i slavim iz desna. Nejaki beloglavi sup. Poletio iz Beograda i doletio do Poljske. Ovaj lešinar preleteo više od 1000 km pre nego se obreo u Varšavi. Iako sam gledao na emisiji da on je na toplom vazduhu. Pa on možda lebdi. On nema čekaj. Ali, poenta je ove priče, a to ću reći vama u poverenju, zadnje je vreme došlo kad lešinari beže iz Beograda. Aj, te ne je baš tako sve strane. Šta se vi plašite, parcverglani ne mogu 10 metara da belete. Ti znaš da ne mogu. Ti znaš da ne mogu. Pa dobro ti je rekao. Pa dobro ti je rekao, šta odmah na malo se brecaš. Ajde, beže, evo. Kupio sam ti doručak, samo znaš, jesam. Evo ti, a samo ćeš ti častiti, znaš šta, kad orlovi odrepršaju, vidi kako su ti mekane. A Boga me... dirati. A što nemoj dirati? Pa vidi kako su mekane, samo da ti pokažem. Samo ih stavite. A vidi kako su lepi mekane. Hvala, torbice, hvala. E, a Boga mi su ovi vrapci nešto upitili, kaže onaj savjetnik, da u Beogradu su vrapci, da je to veliki problem kod njih. Nema vrapca. Nema vrapca. A što vi njemu kupujete torbice, doručak, a meni ne kupujete? A kupujem mu doručak, a što mu kupujem doručak? Ja ću sad da ti kažem, ja ispričam što mu kupujem doručak. Zato što čovjek ne voli da se osjeća, znaš, od kad je... U mom kraju nema pekara, ja živim na Pejčevim salašima. Nije zato. Od kad je bio financijski pa ga smenilo, znaš, sad mu je ovaj naš narodni miris malo nezgodan. Ajde. Zato što ja imam prefinjenu odeću, razumeš, koja košta jako puno, iz Italije donela mi baba. Nada. I onda kako uđe, ne osjeća se kao da si... Znam, kao da si spavo sa cvrglanima, na primjer. Ma mrš, vangiju, bez obrazni. Šalim se. Da. Ajde, znaš, dobro ti je rekao. Da si... Ej, dosta više, brate mili, o cvrglanima, lešinarima, pticama i odeći. Pa ti možda veruješ, ja gledam sinoć, televizor, gledam sinoć. U moj televizor, 53 ekran, odličan, nov skoro televizor. Jesi uzimao skoro televizor novi? Kako nisam, uzao sam 96. 7. televizor. 53 ekran, veliki onaj. I slušaj ti, kažu ovi na vestima da je Dačić pritisao ministre da moraju da dolaze lično na svaku sednicu vlade. Pa žale se, ne mogu više telefonski. Čovječe, oni imaju teško ruku da dignu. Pa evo ti, njegov je brat bio ministar. Pitaj ga li više gurao u džep ili je dizao ruku, ne zna se. Dobro, dobro, gospodine Čvarko, vidjet ćemo kad se obrne palačinka, pa kad moj brat opet dođe, pa će biti... Dobro, ja se šalim stavno. Pa će biti donesi ove 3 kile bratu. Dobro, šta sad? Dobro, šalim se. Torbice, sam ja vama dao pare za doručak. Nisi dao, daj mi. A? Daj mi, dok njegov brat ne dođe, jer to... Iz Beograda. Jako svešta. Jako svešta, pa vidjet ćemo, nema veze, imam ima dana. Ajde, dobro, da se malo šalim. Ali dobro, brat je brat, to se zna. Nema brata dok ne rodi majka. Pa koga je trebao da zaposli? Šta brate? Pa koga je trebao da zaposli? Nego mene. Pa šta koga je trebao? Vi mene non stop prebacujete kako mene moj brat zaposli. Upravo je. Pa koga da zaposli? Koga da zaposli? Šta pričaš ti? Pa šta pričaš ti? Balavac jedan balavi. Pa šta pričaš? Eno mi, kaže ova mala moja komšnica novinarka. Otišla, čula je da je neki ministar zaposlio svog brata za direktora toplane. Pa brat mu je čovječe. Pa šta mu je brat? A ko je mene da zaposli? Meni svi moji se u Bosnu vratili. A ko je obećao? Šta su obećali na izborima? Šta su obećali? Da će biti depasteurizacija. Da će biti depasteurizacija. Čim se završi vlast se formira. Departizacija se kaže, ne znate kako se kaže. A kako u Americi George Bush? Šta? George Bush stari. Oni su privatnici.